Da. Halo? Da. Vorda? Ja sam. Markonjera ovde. Šta se to priča da je odred pukove? Ma jok bre, brate, dobro što si pozvao, LP ima nešto da ti kaže. Daj da ga čujem. Evo nas posle ponjebenih meseci dalje predstavljamo odred kao Srbiju. Preci sada niko ne može da nas preči, u ruci držimo jebene mikrofon i spaljujemo reči. Mi tvrdimo da čvrsto stojimo, do drugi padaju odred loših navika. Kako ceno vlada i niko neće moći Srbine da nas gine između odreda i tebe. Su postavljene mine, priđi bliže. Ovo je sasvim nešto novo, odred loših navika se piše. Veliki slovo, samo stvari sklopi oči, prepusti se nama, mi smo dužni brate da se brinemo o vama, da li osjećaš vibraciju, našu inspiraciju. Ekipa je na odbuz novu hip-hop generaciju, za sanaciju hip-hopa uzmeo polugu popa, kao kad postiže Vorda i povlači topa. Sve za dobrobit srpskog hip-hopa, nikad tropa protiv dopa. Pozdrav za braću po majku, mic po mic opa. Cupa, OLL, luda grupa, naša trupa. Ponovo korača, jedni bez drugih kao dete, bez plača naša rima. Od drugih jača, oštrija od mača, luđa od apača. Palim baklju poput navijača i tvrdim da ekipa sve je jača. Ekipa sve je jača. Ma nije bre jelena zrno po zrno, već mic po mic. Nisam zakopčao šlic, mešam kao vic. Krećem se na bini, mic po mic. Mic po mic, mic po mic, mic po mic. Mike po Ne Mike. obraćam pažnju na šljam, samo jedno znam. 019 Kraljevica kruja, nikad neću biti sam. Braća kilogram, ja sam samo 1 gram. Brži nego telegram, veći nego Velegrad. Kao Leskovac, Niš, Kruševac, Paraćin, Zaječar. Znači Srbija do Tokija. U džepu Panasonic ili Nokia, a na stolu veki vekija. Kod komši koji čuva džeki, ja u stanu. Drugi gaji marihuanu, komšinica s trećeg provokativno jede bananu. Svako ima svoju stranu u ovom jebenom romanu koji čitam. Opet se pitam zašto je sve tako čudno, zašto se noću ritam. Ritam života je takav kakav jeste. Nekad su bile popularne kreske, nekad je bila autopsija, ideja ista. Zavest valjda čista, u duši anarhista, jer ništa ne može da blista. Samo naša top lista ludih reči 300. I danas i pre Hrista, na zemlji ili u njoj čovek se bori kao kišna glista. Alo, Vorda, kaži mi, jer tebi savest čista, a? Slušaj je, zato slušaj me, reći ću ti kako je, potvrdi reci tako je, lako je. Slušaj je, zato slušaj me, reći ću ti kako je, potvrdi reci tako je, lako je. Mic po mic, Mike po Mike, više niko od nas nije lajk. U sopstvenoj produkciji stižemo do vaših ušiju. Hteli vi to ili ne, provera mikrofona, prva zona ne odustaje, nikad. Vorda. I sada znam da nisam sam, i da ću sve što mogu da vam dam, da vam pružim. Ponekad putem dužim, jer ja ne mogu sa svima da se družim. Kao joint po Srbiji kružim. I sada znam da nisam sam, i da ću sve što mogu da vam dam, da